Ne zna se čija je muka bila veća, da li je ovdje meštana koji nemaju dovoljno vode ili vodovoda koji mora od dve cisterne svakog dana da dopremi ovdje i da ulije u rezervoar. Ja se nadam da ćemo uskoro preozići taj problem, znači kao što ste vi čuli neke tehničke detalje, ovdje je negde 7-8 km vodovodne mreže će biti urađeno od Suvodola do Ponora. Mnogo toga što se tiče automatike i elektronike će biti ugrađeno i očekujemo do kraja godine da radovi budu gotovi. To će rešiti problem i meštanima i nama, a uloga vodovoda će biti da kontroliše pre svega kvalitet. Znači, vodovod će preuzeti održavanje ove mreže kada sve bude završeno i naš je interes da ovo bude urađeno kvalitetno i sa kvalitetnim materijalom, pa otuda ćemo svakako biti i tekako uključeni u sve odrade.